Pored prirodnog bogatstva i srdačnih ljudi dobrog srca, najveće bogatstvo naše opštine svakako je slikarsko blago koje nam je ostavio Sava Šumanović. Njemu u čast već 20 godina kulturno-obrazovni centar Šid u našem gradu održava likovnu koloniju koja nosi njegovo ime. Na putevima Save Šumanovića. Ove godine okupila je 4 akademska slikara, 2 slikara amatera, 4 studenta Akademije umetnosti odseka slikarstvo iz Novog Sada i 9 učenika iz osnovnih škola naše opštine, koji su stvarali u Moroviću od 23. do 27. novembra. Sa nekim od učesnika napravili smo kraće razgovore. Koliko dugo se bavite slikarstvom? Bavim se od uvek, čini mi se, ali aktivno možda zadnjih 10 godina. Kako ste čuli za ovu koloniju? Bila sam u Nišu kod prijateljice koja je pisac i tamo sam nešto slikala njoj, pošto me ona zvala, a ona poznaje Jelenu koja organizuje ovu izložbu, a Jeleni su trebali akvarelisti. Pošto sam ja akvarelista, eto, tako sam došla ovdje. Kakvi su vam utisci? Meni se ovdje jako dopada, prvi put sam u Šidu, Šid je meni jako lep, lepo je i ovo mesto, lepo je mesto gde boravimo, lepo je društvo, sve meni je ovdje lepo. Znači, imali ste inspiraciju za vaše slike? Apsolutno. Koliko je akvarela nastalo? 3. Ovo je moje drugo učešće na koloniji, prvo je bilo 2013. I odlučili ste da ponovo dođete, zašto? Pa sama kolonija, zapravo naziv kolonije je inspirativan, ljudi su topli, kraj divan. A šta je vaša uža specijalnost? Slikam sa akrilima. Jeste to radili na ovoj koloniji? Jesam, radila sam i na ovoj koloniji i napravila sam još neku malu kombinaciju sa pastelom i uglavnom, eto, to je to na... Koliko je slika nastalo? Ja sam jednu samo, pošto vremenski je malo dana i jednu sam stigla da uradim, koliko se i tražilo zapravo. Kažite, šta vas je inspirisalo da nastane ta slika? Pa ja sam inspirisana time što, pošto je tema putevima Save Šumanovića i ide u humanitarne svrhe i onda sam napravila nešto veselo, ali da bude tematski. Onako, radila sam neku seosku, neku priču na biciklu, eto, to mi je onako asocijacija, ali vidjet ćete svakako sliku, pošto trenutno nisu ovde, pa ćete onda povezati o čemu se radi, eto. Da li je selo Morović tako uticalo na vas? Pa, uglavnom, dolazak od Novog Sada do ovde, uticale su razna sela i vremenski uslovi, i ravnica i tako. Koliko vam se dopada mesto u kom se trenutno nalazite? Ovo mesto, kako mi se sviđa, fenomenalno, oduševljena sam, nisam ni znala da ovako lepota postoji negde, kod nas blizu, baš oduševljena sam stvarno, oduševljena sam i gostoprimstvom i ljudima i smeštem, baš i jako lepo organizovano i jako se lepo mi ovde družimo. Na koloniji je nastalo 19 slika rađenih u različitim slikarskim tehnikama, a izložba radova održana je u holu zgrade DDOR-a. Upravni odbor Kulturno-obrazovnog centra Šid naknadno će doneti odluku kome će ove slike biti poklonjene.